jedan bistar potok, komad zemlje uveliko zarastao u šumsko rastinje, pecaroška pasija i mentalitet sportiste. Samo ova četiri sastojka pred sobom je pre nepune decenije imao Boranin Jovica Janković. A zadatak kapitalan. Na tim temeljima morao da izgradi novi život. Nezaposlen još od 2003. godine, samohrani otac mogao je samo jedno, da veruje da sa 10 prstiju i podrškom prijatelja može da napravi čudo. Danas, svi namernici koji se zapute ka Borskom jezeru mogu da se uvere da su čuda ipak moguće. A Jovicino čudo izgleda ovako. Ja bez kapitala sam napravio. Imam sreću to što sam bio vredan i uporan. Da bez para, uz pomoć majke i oca i uz pomoć nekih drugara i prijatelja koji su mi pozamenili novac, pa su mi sačekali da im kasnije to novac vrati. Kako sam prodao ribu, tako sam im vraćao novac. Kredit nisam nikako uzimao, nisam i uslo da uzem kredit, nisam bio zapošten da bi mogao da uzem kredit neki. To čak i bolje što nisam uzem kredit. Proizvodnje konjske paske, muka mene treba da sam restim, da sam proizvodim mlađa sebe, da mlađa izuzetno skupa. Ja novac za to nisam imao, pa sam onda polako počeo. Jedna pasanka, druga pasanka i od malo jata pasanke napravio sam sebi veću proizvodnju. Bukvalno, riba po riba, odgajena kako bi se ovi bazeni napunili. A kada se Jovici učinilo da je nazreo tračak svetla na kraju tunela, samo trenutak je bio dovoljen da se vrati gotovo na početak. Pomoćnik koga je angažovao, na radost lokalnih ribolovaca i na očaj ovog preduzetnika, podigao je ustavu koju nije smeo. Potok je uzavreo od pastramki. Čovek nepoznajući materiju, pustio mi je tonu ribe u tamas, se bio možda zalebio da je mogu da prodajem i čovek je nepoznajući materiju, pustio svu ribu u reku. Kad sam ja došao, prazan bazen. To je za mene velika šteta. I taj udarac iskusni džudista je izdržao i ostao na nogama. Borba je nastavljena i ovo gajilište je danas dupke puno. Mogu da prezvedem najviše do 20 tona ribu, imam dovoljno količine vode, međutim, da bi prevezao 20 tone, treba je dovoljno količine hrane. Ja para za hranu nemam, situacija je teška, moram da čuvam ćerku, zeta isto, sad tu postoji deda, dobio su unuče. Tu oni rade kod mene, svi tu pokušavam da pravimo poručni biznis. Jovicina ćerka je bila svedok svih njegovih padova i podviga. Baš zato danas zajedno sa svojim suprugom nastoji da osnaži ovu tegobnu, ali istinski inspirativnu poslovnu priču. Najveći doprinos oni daju u restoranu, kroz koji Jankovići plasiraju najveći deo proizvedene pastrmke. Nadamo se da će da bude dobro. Za sad smo jako zadovoljni, dosta gosti dolazi, uglavnom su stranci. Dosta stranaca dolaze i ljudi iz Srbije. Nadam se da vam se ovde sviđa, jer mi se stvarno trudimo i pokušavamo da bude sve super, lepo, čisto, sređeno. Rekli bi, zaista neprocenjiv doprinos u ovom poduhvatu daje i najstarija generacija Jankovića. Ako je Jovica na imanju uspeo da napravi mali biznis, ona je od svega toga načinila rajski kutak. Godine odricanja i vere u sebe Jankovića su konačno dovele do prve zelene grane. Novca za ulaganje i dalje gotovo da nema, ali planova da se zaokruži započeto svakako ima. Planiramo da izradimo i bungalove za prenoćište. Planiramo i da se restoran još malo proširi. Možda ćemo i na gore, ali moj otac trenutno planira donji deo sad da bi mogao preko zime da se radi. Potencijala ovog bisera prepoznani su i ljudi iz Ministarstva turizma, pa se Jovica nada da će i sa te strane konačno zaduvati vetar koji bi mogao da napuni jedra njegovog poslovnog broda. Ali, iako se to ne dogodi, on to najbolje zna. Posao se ne gradi samo kapitalom i podrškom države. Armatura koja ga najbolje drži pred naletima raznih vetrova jeste sam preduzetnik. Narod mora se menjati, sami ljudi moramo da se menjamo. Život je ring, ti uđeš u ringu i mora se tuče s njega, a taj ring, u ringu ti je taj protivnik nevidljiv. Samo upornost, marljivost i upornost, bio sam uporan, radio sam dano noćno. Niko možda nije verovao, čak moji prijatelji kaže, evo, ne mogu da veruju i otcu, kaže, ne mogu da veruju, šta si ti napravio, da si radio dan i noć. I ja sam morao da izguram priču, nisam znao kako sam morao da izguram priču, da jednostavno sam morao iz strana do kraja. I ja sam nadam da ću uspeti, da će iz strana sve da bude kako trebano.